Dejan Dragović juče je pristigao na Crnogorsko primorje. Pobednika zadruge pete Dejan Dragovića nakon realitija Provodi se u Budvi. Kako ga je uslikao paparaco, Dejan je sa bratom Davidom Dragojevićem oko podneva izašao iz smeštaja i uputio se ka plaži. Dejan je u društvu prijatelja pio na plažnom baru, iako je prethodne večeri imao burnu noć po klubovima gde je primio samo reči hvale od prisutnih ljudi.